želite da bacimo sad, nismo taj mlad rad koji želite da vidite odmah kad upadete u pristajl. Ja sam taj koji može umetak i da i ti to znaš, ali tu je te fajn, on kida kao nikad, zato sada naša priča ima smisla, jer tako brate biva uvek kad si stišan. Nema veze, to je ta velika nargila koja ima stila i zato tebi prija kada te pokidam ovde na majku kao nikad, jer ti si ta mala, mala ergela koja želi uvek da se predaji. Defajna sam, čekaj!